Pa strani dug, kada govorite o dugu generalno, dakle imate unutrašnji dug, ono što dugujete, da kažem, domaćim investitorima, bankama, penzionim fondovima i spoljni dug. Spoljni dug je negde oko 30%, 31,5%, ako se ne varam, ukupnog duga za narednu godinu, nekih 184 milijarde dinara. Dakle, u kombinaciji unutrašnjeg i spoljašnjeg zaduženja, mi ćemo rešiti i taj dug prema da kažem, ino poveriocima. U ovom trenutku, ako pogledate godine koje su iza nas, ne kasnimo ni dinara, ne kasnimo ni jedan jedini dan. Mi danas imamo 331 milijardu dinara na računu. Dakle, imamo dovoljno novca da sve to isplatimo, reprogramiramo kako već. Tako da sa te strane građani Srbije ne treba da brinu, veoma odgovorno upravljamo našim javnim dugom. Dakle, to je veoma važna poruka za građane. Mi ćemo, evo, u ovom trenutku imamo 55,1% BDP, javnog duga u odnosu na BDP. Dakle, ogroman uspeh, obećanje koje smo dali da nećemo ići iznad 60% koji je nivo Maastrichta i održavamo. Sledeće godine planiramo dalje smanjenje udela javnog duga u BDP-u, ali ono što je mnogo važnije kao komparacija, dakle, prosek javnog duga u BDP-u za zemlje Europske unije 94-95%. Dakle, skoro 100% njihovog bruto društvenog proizvoda je njihov javni dug. Kod nas, kažem, 54,1. Dakle, mi smo apsolutno ispod nivoa Maastrichta, veoma odgovorno se ponašamo kada je to u pitanju i za sledeću godinu da odgovorim direktno. Dakle, apsolutno ćemo svaku obavezu koju imamo ispuniti i u dinar i na vreme kroz kombinaciju raznih instrumenta, ali, kažem, pokazali smo se kao odgovorni, veoma odgovorni kada je upravljanje našim javnim dugom u pitanju. Nastavit ćemo to i u 2023. godine. Mi smo bili veoma vredni, ako tako mogu da kažem, poslednjih par godina. Mislim da smo sve te stare dugove sa kamatnim stopama od 7, 8, 9, 10% ili reprogramirali ili vratili u potpunosti. Neke smo kredite, kao što je recimo bio kredit prema Azerbejdžanu koji datira iz 2012. godine, vratili mnogo pre vremena. Neke obveznice iz 2012. po tim kamatnim stopama 7,25% koje su bile, takođe smo vratili. Tako da u ovom trenutku mi nemamo tako skupih dugova. Ako pogledate i prosek kamatne stope koju plaćamo na javni dug je 2 ili 3 puta manji nego što je bio samo pre 10 godina. Jednostavno, promenjala se Srbija. Naš kreditni rejting je mnogo veći, mnogo smo ozbiljniji, naša ekonomija napreduje, tako da sa te strane mi više nemamo te zelenaške, rekao bih, kamate koje su građani Srbije plaćali pre samo 10 godina. I mislim da nam je ostala samo još dug prema Libiji koji treba da se reši u narednom periodu, ne zbog nas, nego zbog političke situacije tamo oko njih, dve vlade, pa ne znamo koja vlada sa kojima se pregovara, ali mi u ovom trenutku nemamo više tih skupih, nerazumnih, neracionalnih, zelenaških kamata i kredita kao što smo imali pre. Sve smo to rešili u proteklom periodu.